otišli smo za Nemačku da zaradimo malo novaca, da napravimo kuću, da kupimo ovo traktor, šta nam treba za poljoprivredu, jer moji roditelji su bili poljoprivrednici i ja sam živjela na selu. To je planirano za par godina, ali na kraju ostalo se godina uz godinu, godinu uz godinu, napravit ćemo još ovo, još malo, još ovo i na kraju ostali smo tamo celog života. Prvo sam radila u jedno hemijsko čišćenje koji su mi poslali papire, da dobijem papire u Nemačkoj. Onda sam posle godinu dana prošla u klinici, Univerzitet München, i ostala sam do kraja, radila sam tamo. Prvo sam radila kao čistačica 6 mjeseci, onda me izabrala šefica da samo ja i jedna švabica peremo krevete na svakom odjeljenju. Posle 79. se rastala sa mužem, bila sam u banji 9 nedelje. Kad sam se vratila iz banje, iz personal birova mi predložili da pomažem sestrama na odjeljenju. Na odjeljenju bile su časne sestre. One su me počele pomalo, pomalo da me uče da radim šta rade sestre. I tako su me naučile da sam ja oko 25 godina radila kao medicinska sestra, plaćena sam kao radnica. Taj posao mi se sviđao, ili u detinjstvu sam sanjala da bude medicinska sestra. Radila sam sa srcem, volela sam to da radim, svi se me poštovali i cenili, mada su svi znali da nemam diplomu. Kad vidiš da te neko ceni, onda još više imaš volje da radiš. U Nemačkoj se slavi Fasching. To je uvek u februaru. I naše časne sestre, glavne sestre, su zahtevale da svaka sestra bude maskirana. Svaki pacijenac je bio šminkan od časnih sestara. To je bio najveseliji štacion u klinici što je postojao. Drugo, naš profesor Koenig nas je svake godine vozio na izletu. Sve je o njegovom trošku. Nas je bilo oko 15 do 20 osobe. Išli svake godine, smo išli negde drugde, gde nismo nikada bili. Jako je bilo veselo društvo i to je bilo jedan jako veliki doživljaj. Najveći vašar kažu da je na svetu Oktoberfest. Meni je jako lepo bilo tamo. Da pojedem jedan precn, jednu ribu i mas piva. Super je. Obožavam garderobu za Oktoberfest i njihove čaše, njihove krugove odakle se pije pivo i njihov običaj na tom vašaru. Iz klinike smo išli svake godine. Ili se rezervisalo mesto, ili smo išli ovako, ali svake godine se išlo u nošnjama, se obučemo i idemo na Oktoberfest. To je bila jedna atrakcija. Ovo su novine, vesti iz inostranstva. Bili su reporteri kad je bilo krštenje kod mojih paraonuka. I snimali su mene i Adinu iz Tuzle, koja je sa mnom radila 7 godina u Nemačkoj. I naše prijateljstvo se dalje održava. Ovo su napisali prijateljstvo nema religiju. Mi nikada nismo gledali ni Adina, ni ja na religiju. Mi smo se slagale kao dve rođene sestre. 75. godine sam dobila vozačku dozvolu, jer to me tata na to naveo. Rekao mi je, imaš para, imaš vremena, mlada si, zatrebat će ti u životu. I ja kad god sedim u auti, usetim se te reči tatine da sam dobila vozačku dozvolu. Prvi auto sam uzela 80. godine Jetu. Vozila sam je 18 godina, posle kupila džipa. Evo ga imam danas, još 18 godina ga vozim. To sam sebi kupila za 50. rođendan. Sama sam uštedila i kupila sebi džipa za 50. rođendan i rekla sam to mi je do kraja života. Zadovoljna sam jer sam zaradila novac i stvorila što sam želela, ali bilo mi je jako teško jer moj sin je odrasao bez mene. Kad sam otišla u Nemačkoj i vidjela da majka vodi dete za ruku, ja sam počela da plačem i mislila sam vratit ću se odmah kući. Došla sam na godišnjom i opet se vratila u Nemačkoj. Da zaradim novac, održavala roditelje, kuću. Bili smo siromašni, presretna sam bila da zaradim, da kupim auto, da kupim garderobu, što nisam imala u detinjstvu, ispunila sam želju tamo u Nemačkoj.
i ostala 40 godina. A žao mi je, moj sin odraso bez mene. Ali šta ću? Kad sam dolazila kući, on je pitao gde je baka, gde je deka, sine, tu sam, ti si u Nemačkoj, zaradiš novac, gde je baka i deka. Šta ćeš, mora da se pomiriš sa sudbinom. Ili kad sam došla kući autom i krenula za Nemačku, slika mi je pred očima uvek bila kako je moj sin meni mahao. Doviđenja, mama, ja sam plakala u autu. Kad sam videla na autoputu izlaz, ja sam mislila vraćam se nazad kod sina, pa se pita, ma kućeš, jel moraš da ideš za Nemačku? I tako je život bio i lep i tužan, ali to je to. Pare nemam ušteđene, ništa, jer sam ulagala sve što sam imala, što vidite ovde u kući, u dvorište, to mi je važnije nego novac na banci, a sin je cenio je, jer sve sam radila za njega i za našu kuću, da bude lepo i da bude sređeno. To mi je bila želja i to mi se želja ispunila. I sad, posle, kad sam ostala u penziji, ja se vratila svojoj kući i uživam. I presretna sam u svojoj kući. I svakom preporučujem koji su radili i koji se mučili godinama, da se vraćaju svojoj zemlji i svojoj kući, jer ništa lepše nema nego kod svoje kuće.